Pozdrav svima ljudi moji, evo nas ponovno u novoj epizodi. Danas ćemo da igramo Roblox i ovo Slave Battles. Imam 4584 i bukvalno preko samo da ćemo. U stvari neće. Neko, znate šta ćemo da igramo? Znate šta ćemo? Znači naplaćit ćemo nečije ime. Neki lik mi bio pozvao i rekao, ajde molim te čoveče, ukucaj moje ime i daj. Ja rekao nema problema. I ono, sad treba da čekam da odem. Sačekajte, ja sam da ga sam Nisam! Treba da uzazezaj. Za kurve neće. Volim te. Ćao. A ti je iskoček? Tebe svaka uzet ću od Pedora. To mi je brat, prizna. Sve volim. Evo. Ujo, ovo sam za sekundu on je online, ali već se uzmano frenda, imam mog frenda. Bukvalno mog frenda, ali dobro. Mislim da prihvatio. Ne znam, ako mi prihvatio, bit će super. Ja sad ono prihvatio za kontrolu. Nikici, bukici! Bravo. Ok, ako ste uživali, samo ću vam pokažem kako se izgleda. Tako, ako ste uživali u današnjem klipu, vidimo se i očekujte sljedeći klip. Olive topi. Ćao!